pre svega večeras obeležavamo 145 godina gimnazije i ujedno i svetski dan pozorišta, pa smo u to ime dakle, organizovali predstavu Ljubav je samo reč. Što se tiče samog procesa, bilo je veoma zanimljivo i mogu da kažem slobodno i izazovno, zato što je ipak predstava malo ozbiljnija za naše godine, ali također smatram da je jedna veoma važna tema i vidjet ćete u ostalom. Koju poruku nam šaljete, ako možemo eto bar to da otkrijemo? Pa kao što i sam naziv kaže, dakle, ljubav je samo reč. Sad, ono što mogu da vam kažem jeste da je u pitanju jedna psihoterapija gde ćemo vidjeti različite životne priče i na kraju ćemo to završiti jednom pesmom.